Vi sad mene uvodite u, što kažu, vraćanje koje je svojstveno našim političarima. Jer oni funkcionišu na bazi izmicanja budućnosti, znate. Stalno se kaže biće, mi trčimo, ne možemo to stići. Mislim, prosto ne... Ako se sistem ne rekonfiguriše, a on se nije rekonfigurisao zadnjih 50 godina, mi smo izabrali model koji nas drži tu gde nas drži. I mi smo uvijek zadnji ili prezadnji. I sad je skočilo se na region. Pa region smo samo mi. Nema više regiona, ni Bugari, ni Rumuni, ni Mađari. To je Crna Gora koja je bolja od nas. To je Albanija i Makedonija. A Bosna i Hercegovina? Pa i Bosna i Hercegovina, ali dobro, to je prosto jedna specifična država i tako da. Ali ona ima veće plate i ona ima desetogodišnji rast bolji nego Srbije i tako dalje. Znači, suština je jednog sistema. Mi smo u godini Leonarda, jel tako sad svi pričaju o tome, on ima taj neki zlatni presek. Da smo mi napravili društvo koje ima simetriju, koje je lepo i koje ima genom rasta. To nismo napravili. Mi imamo anatomiju društva i fiziologiju, jel tako imamo. Imamo organe, primjer organ, imamo jetru. I to košta, ta jetra. Jetra je, recimo, sudstvo. Ono treba da sve te otrove koji se po prirodi stvari dešavaju infekcije, da ona to čisti. Mi plaćamo jetru, ona ništa ne radi. Mi na desetine i desetine tela imamo koje izazivaju troškove, ali nemaju fiziologiju, ništa ne radi. I to je tragedija zemalja u tranziciji. Ti prepišeš anatomiju. Ima i to, pa 1000 komisija imamo. Evo imamo ovaj rep. Sad svi hoće da taj rep bacaju se na njima krompirom, paradajzom i tako dalje. Znači, narod je nešto ne zove tim remom, ja sam i ne bavim toliko tim remom. I uopšte, što kažu, ja sam okrenut unutra, ja ne mogu više to da gledam. Prema tome, situacija je da ti imaš nešto što ničem ne služi. Mi imamo takozvana nezavisna tela, a imamo model gde to je apsolutno sve u jednoj tački. I jedan kad zvizne, svi zvižde.